Dobro jutro, dragi Nišlije, dobro jutro, dragi prijatelji. I narednih sat vremena ostajete na mestima kao i što je običaj u kafiću, ispijet ćemo kafu ovog jutra i govoriti o Nišu, govoriti i o proboju logoraša i o ovom značajnom danu iz niške istorije, u stvari značajnom danu iz srpske istorije, budući da vrlo dobro znamo da je to bio jedini proboj u tadašnjoj okupiranoj Evropi. Naravno, priča o Nišu, zanimljive reportaže i ćaskanje u našem kafiću. Ovog jutra moj gost u kafiću je Oliver Paunović. Olivere, dobrodošao. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U koje vreme Oliver pije kafu obično? To je ovo vreme ili malo ranije? Nekad ranije, nekad kasnije, zavisno od obaveza. Uglavnom, eto imam ja svoj kafić, pa ćeš ti sledeći put biti moji gosti, tako. Divan kafić, naš kafić gleda na centralni trg Oslobođenja, a tvoj kafić gleda na Park Svetog Save, tako? Tako, i na crkvu, onu najlepšu u Parku Svetog Save. Ono da znamo šta se dešava. Koliko je zapravo važno Nišlijama? Ja mislim da jeste. Ono, okej, kući ćemo porodično, to je nešto sveto i to je nešto do čega jako držimo i što promovišemo, ali takođe i kafica na nekom otvorenom mestu, da odemo pa vidimo Olivore, pa njegove prijatelje, pa proćaskamo, pa počnemo od politike, od svih dešavanja, pa nadalje. Koliko je to značajno za jednu Nišu? Koliko je značajno bilo u tvom odrastanju i sazrevanju? To kafenisanje? Ja sam na taj način upoznao dosta prijatelja i dosta ljudi, jer uz kafici imaš priliku da saznaš neke novine šta se dešava u našem gradu, šta se dešava uopšte u Srbiji, neke nove priče, neka nova lica i to je po meni nešto bilo stvarno odskočno u tom mom nekom životu sa mojih 37 godina gde sam mogao da, eto, sprijateljim se sa nekim novim ljudima. Po meni dosta mesta u Nišu ima kultnih gde lepo je popiti kaficu, upoznati neke nove ljude i videti neka nova lica. I čar niških tih mesta, kafana, restorana, ja kažem, kad krenemo od naše televizije preko Jug Bogdanove ulice, od Radovana, našeg prijatelja koga pozdravljamo, pa nadalje, pa do Parka Svetog Save, puno zanimljivih mesta i, kažemo, gde se vode svakojaki razgovori, gde one najvažnije niške vesti, čini mi se, pre saznamo nego na internetu i na televiziji. Uvek je to tako, uvek je priča rekla-kazala bila interesantnija od svega ostalog. I neverovatna je jedna stvar, Olivere, da ta priča rekla-kazala vrlo često, barem u Nišu, zna da ima barem 50% od onog što je na kraju istina. Da, u svakoj priči ima 50% istine, tako da, eto, kroz te naše razne ta naša razna kultna mesta, te kafiće gde od ujutru kafenišemo, pijemo kafu i čujemo neke nove informacije, upoznamo, kažem, nove ljude, iskoristimo nekad i priliku da napišemo, otkucamo neku vest i dešavanja u našem gradu. Olivere, prošla godina je bila jako uspešna za tebe. Ajde sad da kažem, znam te 15-20 godina, sad imaš 37, kad smo se upoznali imao si tek nešto više od 20 i bio si mi jedan entuzijasta. Pošteno rečeno, nisam verovao da sve to možeš i kad si mi pričao i o sajmovima i organizaciji sajmova, radio si kao saradnik u marketing službi, bavio se sličnim poslom kao i mi, onda si ušao ozbiljno u ovu priču i posle 15 godina, samo u prošloj godini, imamo nešto što je jako lepo, jeste nešto što promoviše grad i što je priča jedna sveobuhvatna, čini mi se do sada nenapravljena priča o Nišu. Napravio si film Moj Niš, Moj City, Moj Niš, to je jedna stvar. Druga stvar, Niš je dobio jedan sajt informativni, internet jeste nova tehnologija, onda smo dobili jednu sjajnu stranicu, ja to nisam znao da ti radiš, Facebook stranica Stari Niš. I mene su strašno oduševljavale te fotografije i pošaljem, to će gledati da ispišemo, pošaljem jedno pismo, jao, sjajni ste, svaka čast, hajmo budemo saradnici, posle 5 minuta zove Oli, Žiko bre, to sam i ja. Da. Dakle, to je samo ono o čemu, što se desilo u prošle godine. Da ne govorimo o sajmovima automobila gde smo Niš stavili na jednu vrlo značajnu turističku i, da kažemo, privrednu i komercijalnu manifestaciju. Tako je. Pa eto, ja sam sa nekih 20 godina pokrenuo firmu City Marketing Centar. Pre toga sam radio kao saradnik u marketingu na tadašnjem City radiju kod Nikole Đurića, našeg prijatelja, i kod Gorana Radojkovića na Banker televiziji. Skontao da je marketing veoma interesantan, da kroz marketing može da se naprave mnoge razne priče i onda krenuo u tu priču da, eto, pokrenem nešto i napravim nešto što će biti interesantno za naš grad.
Ono što smo prvo uradili jeste časopis City Oglasi koji je, eto i dan danas postoji 17 godina. Ako je bio drugačiji od ostalih komercijalnih i marketinških časopisa, su imali priče, fotografije, zanimljivosti. Tako je, čak smo imali iz tvoje emisije koja je veoma bila gledana, interesantna i dan danas. Dobro, stavit ćeš naš kafić u najnovijem broju, ja se nadam iskreno. Obavezno, da, napravit ćemo taj deal i kompenzaciju. A šta kako to marketing stručnjaci to rade. Bog da je poživio kompenzaciju. U svakom slučaju, eto, za ovih 17 godina koliko postoji City Marketing Centar, mi smo dosta toga uradili na promociji grada Niša. Meni je posebno draga prošla godina, kao što si naveo. Uradili smo taj prelepi film o Nišu koji je zatvorio filmske susrete. Imao je 4 svoje bioskopske premijere, baš u Kupina bioskopu ovde u Nišu. Veliki broj ljudi sa oduševljenjem priča o filmu Moj City, Moj Niš. I eto, mi za kratko vreme sa tim filmom smo napravili bum. Ne kažem da neko to do sada nije uradio, ali trenutno je to najnovije izdanje filma o Nišu, tako da je sve ono što je bilo obuhvaćeno, istorija, tradicija, kultura u tom filmu stavljeno. Možemo da kažemo na ovako sveobuhvatan način. Vodilo se računa o svim detaljima. Ovog jutra Oliver je doneo 2 filma. Jedan je za mene, napisat ćeš posvetu, a drugi film je za vas. Dakle, 415-0703 je naš broj telefona i ovog jutra kafenišemo i pričamo. Kažemo, prilagodili smo današnji program u tužnom danu, jeste velika nesreća i često znamo iz foliranja da preterujemo. I mi kao država, čini mi se, ponekad odemo u drugu krajnost, tuga se nosi u srcu, to je činjenica. I velika je, brate, nesreća kada neki ljudi trbukom za hlebom, da ne kažemo sa kruhom, odu odavde kada idu u nepoznato, ne bi li zaradili za sebe, za porodicu. Nije to biznis, nije to izazov, nije to Amerika iz 20. i 30. godina, to je muka za preživljavanje. Odeš tamo, desi se požar i sa ovog mesta uputit ćemo još jednom saučešće porodicama i naravno da ćemo o tome i odlasku naših ljudi da govorimo. Tuga je velika. Tuga je i ovo što čitamo od jutros na istoku Ukrajine, gde do sada kažu više od 5000 ljudi nastradalo. Ide svakim danom sve gore i gore. Eto, baš oko te priče što su ovi ljudi na neki način nastradali i nisu više deo naše zemlje. Jednostavno, pre neki dan nam je stigao jedan mail od jedne osobe baš na tu temu koja je rekla, eto, moj otac je već nekoliko meseci u inostranstvu i radi za neku inostranu firmu. Napišite, molim vas, da ta inostrana firma koja je iz Srbije angažovala te neke ljude ne plaća već nekoliko meseci. Neko ode trbuhom za kruhom, kao što si malo pre rekao, u inostranstvo da zaradi, a onda mu se i ne plaća. I to je problem. I dolazimo, evo samo da podelimo ovaj film. Dobro jutro, drago mi je da ste u našem kafiću ovog jutra. Dobro jutro. Predstavite se, molim vas. Halo, predstavite se, molim vas. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dragan ovde iz Brzog Broda. Dragan, prezime? Đurić. Dragane Đuriću, evo govorimo u našem kafiću, vaš je CD, tu nema sumnje, uživajte u filmu i ovo je lepo da imate u svojoj kolekciji, nema sumnje. Dragane Đuriću, kako provodite ove zimske dane? Pa uz televiziji Zona i uz kafice, evo baš, kafenišem i ja. Pomalo. Šta je ono glavna tema u vašem domu poslednjih dana? Ako izuzmemo besparicu i te probleme oko računa, oko kredita, ne do Bog da ih imate? Pa, da vam kažem pravo, sa krediti se ne bavim jer imam toliko malu penziju da ne mogu kredit da uzmem. Pametno. A mogu da vam kažem da me nerviraju ovi sa penzijama, sa ovim karticama, penzioneri. On za jedan jogurt sedne iz Brzi Brod, ide da kupi u Distil dole i će uštediti. Samo prave gužvu i voze se, šetiju se. Drugo, isto ovi za grejanje. Pa svi mi imamo problemi sa grejanjem. Meni crkne koto, ja moram da kupim da zamenim. A on dobio stan, dobio sve i opet kuka. Dragane, mora da podelimo onako neka razmišljenja. Ovi računi koji su posljednji stigli, boga mi, nije za šalu. Ja isto nisam u tom sistemu daljinskog grejanja, vrlo dobro znam kako to izgleda i sa krečenjem i sa kotlovima i sa ogrevom, ali ovo sad kakvi su računi stigli, Bože sačuvaj. Nije im lako, mora se solidarišemo. Možda je mnogo, ja znam pre da je to bilo u granicama... Ranije je bilo drugačije, jeste. Sad ne znam kako je. Sad je mnogo teško. Ranije je bilo drugačije, sada, što kaže moj prijatelj, imam veliku sreću jer igrom slučaja moja zgrada nije priključena na to daljinsko grejanje, ne znam kako bi preživeo.
Inače, ja se grejem pored Nišavu, sad Skovalj počinje da radi i tako. Pa, pridružit ćemo vam se. Pozovite nas, Dragane, volao bih da napravim tu priču iz Brzog Broda, onda pored onog lepog mosta, ne na brodu gde je plitka Nišava, nešto niže, i da zajedno pecamo i da imamo šta to ribolovci rade i kako ćaskaju. Čekam vaš poziv. A mi se vidimo na televiziji. Ovo je vaš disk. Da, imamo insert iz filma. Neka to bude onaj deo gde govorimo o logoru 12. februar. Zaista, da kažemo, jedna vest koja je te 42. godine odjeknula kao bomba, kako na onoj okupatorskoj, tako na savezničkoj strani. Prvo bekstvo zabeleženo iz nekog nacističkog logora. U filmu, naravno da je logor imao svoje mesto. Ajmo da vidimo taj insert, Oli. Logor na Crvenom krstu je iz vremena nemačke okupacije. Jedan je od nekoliko preostalih logora u čitavoj Evropi. Opasan velikim zidinama i bodljikavom žicom, kroz koju su 12. februara 1942. godine logoraši krenuli put slobode. Oko 40 od njih je ostalo na žici ili pokošeno neprijateljskim rafalima, dok je preko 100 preživelo i priključilo se partizanima. Ubrzo nakon toga, Nemci otpočinju odmazdu. U logoru je bilo preko 30.000 Srba i Jevreja. Njih više od 10.000 streljano je na bubnju. Logor je danas pretvoren u muzej. Sačuvano je puno detalja iz vremena stradanja. I nema posetioca na kojeg neće ostaviti utisak koji će trajati dugo. Bubanj, mesto smrti preko 10.000 civila, je u uzvišenju u jugozapadnom delu grada Niša. Posle rata pretvoreno je u spomen park, u kojem se ističu velike betonske skulpture, 3 pesnice. Svaka od 3 pesnice je različite veličine i one predstavljaju simbol muške, ženske i dečije ruke, koje prkose neprijatelju zbog toga što su na bubnju streljane i čitave porodice. Spomen park Bubanj u nekim ranim vremenima bio vrlo posećeno mesto. Dolazile su tu ekskurzije đaka, ljudi iz drugih gradova i strani turisti. Međutim, kako je interesovanje za Drugi svetski rat opadalo, tako je opadao i broj turista koji posećuju ovaj spomen park. Sada čak i vrlo mali broj Nišlija poseti ovo mesto. A i muzika, onako, prigodna. Bojan Jovanović slikao, da pomenemo njega, naš kolega. Bojan Jovanović je slikao, muziku je radio Zoran Cvetković-Cvele, takođe naš kolega. Narator Zlatibor Stanković. Narator Zlatibor Stanković, naš drugi prijatelj. Po knjizi Milivoja Jovanovića, Moj Siti, Moj Niš. Milivoje Jovanović, da. To je ona sjajna priča sa Facebooka i one fotografije, ona priča o Nišu koja nas uvek inspiriše. Samo da kažemo, ostao sam bez ovog CD-a, Oli, ti vidi, ako hoće mi ispoštuješ, pokloni mi jedan CD. Tako je, a ovaj prvi odlazi Dragani Petrović. Dragana, pozdrav za vas, imamo razumevanje to što niste žele se uključite. Dragan Đurić i Dragana Petrović dobijaju po jedan film. A da čujemo vas, dobro jutro. Dobro jutro. Predstavite se. Sretan rad, gospodine Stojanoviću. A ovo moje poštovanje. Izvinjam se, signal kasni da ne ispadnem prost, da upadnem u reč. Ja sam Mihajlo sa Bubnja, rođen 50. Šteta što sa gospodinom koji je zaslužen za kompletan film o Nišu i Bubnju nisam ja dao svoj doprinos, nismo se znali, a ja sam živi svedok kad sam kao osnovac i srednjoškolac kaficu i čašu vode i šećer davao majkama stradalim narodnim herojima gore. Svaka čast. I dan danas pamtim majku Aneta Andrejević, jedna divna, prava gospođa. To što kažete, prestalo interesovanje za Drugi svetski rat, ne slažem se sa vama, blag izraz, komentar. Izgubili smo, gradska vlast permanentno se udaljava, odnosno ne interesuje ih Bubanj, osim što par stabala bore, malo da karikiram, tako da je Bubanj samo je revitalizovana piramida sa spomen pločom koja datira od 52. i ništa drugo se ne dešava. Zašto se javljam? Da vam čestitam na radu i uspešnosti i svemu i da vam kažem da kao i svake godine nas četvorica
ćemo upaliti sveće i crveni karanfil. Samo naše tvorica, od celog bubnja, od mesne kancelarije, od opštine Palilula i da ne ređam, jer će možda će se osetiti uvređenim ili šta. Gore pod nogama, gde god mrdnete, treba otvoriti Google, stratište Bubanj. A vi ste to otvorili, gospodin gost, a ovi drugi koji ne znaju, odnosno neka otvore Google i vidjet će da pod nogama imaju silne šančeve, cik-cak, opis detalja događaja od kojih će im se dignuti kosa na glavi. Mi i dan danas preživljavamo, doživljavamo i između praznika 12. i tako dalje. Ranije se slavilo 4. juli, ali ne postoji razlog da se taj bubanj ne neguje na odgovarajući način. I završavam sa pitanjem ko smatra da dnevno od 1. maja na autobusu nema 5 autobusa ekskurzija iz Srbije, a odnese uglavnom loše uspomene, jer bubanj liči na svašta. Hvala, Mihajlo. Hvala za ovaj doprinos za našu priču. Imamo šanse da sarađujemo, naravno... To je ta podrška koja stiže i ta želja da bubanj vrati stari sjaj. Bilo je pokušaje, nije da nije bilo pokušaje, ali ponovo, zaista i na neki način, to kaže, od 5 autobusa ekskurzija koje dođu, nekad postojala i vodička služba, vrlo dobro znamo, i nekad je to bilo drugačije. 14. oktobar bilo slavlje, svi smo odlazili ovih gore. Tako je. Biće ovo interesantna priča u filmu Stari Niš koji mi radimo ove godine. I to radite? Da, film radimo zajedno sa Miroljubom Nedovićem Rikijem i Ivanom Nedović. Oni će biti voditelji na tom filmu i pričat će zapravo o Starom Nišu i predstavljat će Stari Niš, tako da je interesantno ovo, jer u okviru filma ubacit ćemo i stare Nišlije koji će pričati neke stvari i eto, gospodin, mogu s njim... Sjajan, znam čoveka, sjajan čovek koji ima zaista mnogo dobrih priča. Sad ide ona moja poslastica, to su stare fotografije i zapravo želimo da sve one vrednosti iz nekih davnih vremena, ono što možda Niš na neki način zaboravlja, oživimo. Ajmo da komentarišemo, ovo je Tvrđava, je li tako? Tako je, da. Znači, uglavnom mi smo fotografije koje su bile svuda po internetu pokušali da se o Nišu, o Starom Nišu, ovo je razglednica Starog Niša, pozdrav iz Starog Niša i tako, pokušali da skupimo na jednom mestu. Pokrenuli smo tu, evo ga Kalča, naravno sa Čapom, da skupimo na jednom mestu i da damo informacije ljudima o Starom Nišu na toj Facebook stranici. Skoro kada je padao sneg, Dimitrije Mita Nikolić, naš drugi, je napravio jednu dobru fotografiju. Ovo je sjajna slika sa otvaranja. On je zabeležio sve priče o Kalči. Tako je. Stevan Sremac. Ovo je zanimljivo. Danas, nažalost, javila se jedna gledateljka, kaže, ograda propada, možda bi bilo dobro da je ofarbamo. Ovo je inženjerijska kasarna, odnosno jedna sjajna građevina koju su italijanske arhitekte radile, to je kasarna Filip Kljajić. Evo kako je ona izgledala. Nažalost, kako nemamo. Postojala jedna ideja da se napravi vojni muzej, to se i juče čuo. Jeste, to sam ja čuo isto. Ja stvarno ovom prilikom želim da pohvalim našeg starog člana City Marketing centra Milivoja Jovanovića Skakija, koji je uređivao i pravio ovu Facebook stranicu. Za kratko vreme 12.000 pratioca koji obožavaju i vole Stari Niš. Evo kako je izgledao naš komšiluk, ovaj pogled na kasarnu. Inače, ništa nije bilo slučajno. Pre Balkanskih ratova planirala se, dakle, jedna baza vojna, jedan centar, odakle bi se povratile one teritorije koje su nekada bile naše. Ajmo da komentarišemo ovo. Ovo su balske, ovo je neki bal, je li tako? Pa, isto fotografije iz Starog Niša i evo ga trg, je li tako? Da. Trg, da. U trg kralja Milana Obrenovića, odnosno Kafe Promaja. Je, to je to. To je nekada je Kafe Promaja bio. Nekada, da. Evo danas, nekad i sad. Nekad i sad. To je rubrika koju smo pokrenuli, nekad i sad. Kažem, pokušali smo da skupimo dosta fotografija. 1884. godina, prvi voz stiže u Niš. Tako je. To je... Već smo govorili o tome, ponovim još jednom, kada smo dobili nezavisnost kao država i na Berlinskom kongresu kada se raspravljalo o Srbiji, između ostalog,
ne ultimatum, jer je nama to značilo, još uvek gledamo kadrove sa prvog voza, Da. bilo je da u tom i tom roku napravimo prugu koja bi povezala Evropu, srednju Evropu i zapadnu Evropu sa Solunom i kako bi se, i naravno sa Istanbulom, odnosno Sofijom. I onda smo prionuli na posao i napravili tu prugu tada u rekordno kratkom roku. Prvi putnik na pruzi. Prvi putnik na pruzi, sjajno. Evo, još malo fotografije. Da. Imamo kasnije, vratit ćemo se na vozovi, vratit ćemo se na neke, vidite ovu parnu lokomotivu. Šta mi gubimo i kako dozvoljavamo da zub vremena pojede nešto što može da bude jako, jako vredno? Mnogo smo izgubili što se tiče Starog Niša, mnogo toga je izgubljeno i zaboravljeno. Evo vidi se stari most na Tvrđavi u Pozdini, ovo je fotografija, znači, Vojske Kraljevine, ja mislim da je... Jeste. Ono što je jako dobro, ali dok gledamo ove fotografije Starog Niša, to je da vi, znači, sve fotografije koje su na internetu želimo da sistematizujemo, postavimo na jednom profilu i da ljudi jednostavno komentarišu. Ono što je naša želja, to je da sve ove vrednosti, ovo o čemu smo pričali, o onom druženju, onom razgovoru, zašto je vrlo često, barem u Nišu, potrebna dobra volja, bez obzira kako bili imućni, nemamo mi ništa protiv da sednemo i u neko kafanče gde na periferiji, bilo u nekom kafeu Proma... Staro kafanče, to je dobra priča. E, to su te vrednosti o kojima želimo da pričamo. E, sad ćemo još malo, evo, inženjerski, kako bi dobro bilo da se, ima šanse, ovo treba da ostane, ova kasarna ovako lepa, da ostane ono državno gradsko vlasništvo, nemamo ništa protiv privatizacije, ali ovakve građevine zaslužuju da budu pod zaštitom države. I jeste zvanično pod zaštitom države, ja verujem da će biti izuzete iz nekih kombinacija da se to privatizuje. Skoro smo baš pričali da most na Tvrđavi je trebao da ostane onakav kakav sa lukovima. Tako je, samo da se rekonstruiše, da se napravi. Nažalost, nismo sačuvali tu staru srpsku tradiciju i stari naš grad Niš. Kragujevac je zadržao taj njihov most sa onim lukovima. Malo gradova u Srbiji, koliko ja znam. Eto, nas je ta Niška tvrđava nekako je prepoznatljiva. Imamo jedinstven spomenik u svetu, Ćele Kula, na primjer. To je jedinstven spomenik u svetu gde je od Lobanja napravljen spomenik. Eto, i te neke stvari mi veoma, čak i mi Nišlije to slabo posećamo. Nedavno sam pročitao na tvom sajtu, Niške vesti, kaže, postoji jedna pojava, sumnja se da postoji pojava da neki posetioci muzeje uzimaju delove sa onog logora Ćele Kula, nose kući i da se veruje da će, ne znam šta da se desi, neko dobro da se desi u kući od toga. Ne znam da je to bilo. Neka priča, Bila je neka priča o tome, svašta se radi kod nas, tako da je sve moguće. Ja sam pričao jednom prilikom, baš kad sam posetio s jednim prijateljima. Pogled na robnu kuću koja je bila... I nezaboravni tramvaj. Nezaboravni tramvaj. Ovu fotografiju do sada nisam vidio, evo nekad i sad kako izgleda. Meni je ono pre bilo lepše. Pa kako da ne? Iskreno rečeno. Inače, robna kuća u centru, cilj je bio da bude najmodernija, najveća, najsnabdevenija trgovinska radnja, odnosno trgovinski objekat, recimo, u ono vreme. To je taj most o kojem smo govorili. Tako je. Sjeća se, kao klinci smo dolazili ovde i gledali gusar kada vežba na kajacima. Tu je bila pregrađena reka, zavirili su tu u Nišavu i onda dođemo tu i gledamo kako kajakaši veslaju, kako se kreću, to je bio za nas sjajan doživljaj. Lepo bi bilo da grad stane iza te priče, da se sačuva taj stari Niš. Od kazandžijskog sukačeta ništa nije ostalo kazandžijski. Evo, pratimo vesti, pratite vi vesti, pratimo mi i juče u Nišu, gledamo i ne možda verujemo. Ne možda verujemo, ja mislim da je se usijao mobilni telefon predsjednika naše opštine Palilula, Bobana Đunića, a zašto? Obratite, kako jedna štamparska greška može da ne napravi problem, ali onako da bude zgodna šansa, kaže, predsjednik Srbije odlikovao velikane, dodelio ovdje i vidite Boban Đunić, predsjednik opštine. Naravno, kasnije smo saznali, kaže, medalje velikanima. Evo ga, među slikama i to Večernje novosti. Pazite, to je... Nije žuta štampa, ono što je žuta štampa. Ovo će biti istorija za jedno 50 godina. Istorija, apsolutno, i ja verujem da je Boban Đunić kupio bar 5-6 primjeraka Večernjih novosti. Neka stoji. Ovo je lepo da su u rami i kao... Apsolutno, to je...
Pa eto, bile šale juče i... Dobar je to politički marketing. Kako bi drugi ljudi u Srbiji čuli za Bobana Đunića koji iz Niša i sa Palilule i koji se ne bavi politikom u Srbiji, nego na lokalu, eto, prilike da čuju. Ja sam imao nameru, ali rekao, ajde, sigurno su ga zvali da okrenem telefon i kažem, čestitam predsjedniče, ali evo Sakor, čestitam među velikanima, među onakvim ličnostima, pa makar i štamparskom greškom se našao u toj priči, jeste lepo. To sam teo da podelim. Volimo da napravimo priču o nekim Nišlijama koji su bili poznati juče pri kraju našeg programa. Pustili smo jednu priču, ali nismo mogli da je vidimo u celini. Jovan Đošić je bio direktor Srbije turista, pa sam ga onda, posle ko zna koliko godina, ponovo sreo u okolini Bojnika i bio impresioniran koliko priroda, koliko jedan potpuno drugačiji ambijent može da udahne čoveku novi život. I ja i ti ćemo li jednog dana kao i Jovan. U prirodu. Ajmo da vidimo, imamo gde, Krajkovac, ićemo. Dakle, ajmo da vidimo priču o Jovanu Đošiću. Opština Bojnik, atar Zeletova i gospodin Jovan Đošić. Nekada uspešan niški privrednik, a danas ponovo uspešan, ali poljoprivrednik iz Bojnika. Ključ uspeha i objašnjenje gospodina Đošića je vrlo jednostavno. Čovjek jednom nauči da radi, on radi dok je živ. Ja posle penzionisanja jednostavno našao sam sebe u obradi zemlje, u gajanju višenje, sad i krušenje. Nikada gospodin Đošić nije zaboravio svoj zavičaj. Nekada je to bio hobi, voćnjak od 20 ari. Međutim, dugi penzionerski dani i radna navika otvorili su nove mogućnosti. Krenuli smo sa 20 ari, to je bilo moje. Onda sam sledeće godine još 20, pa 40, tako dalje. Sad je oko 4 hektara. Jesmo zadovoljni time ili povećavamo plantažu? Pa povećao bi ja, ali godine ne dozvoljavaju. Ali definitivno ova zemlja i priroda i poljoprivreda produžuju vek čoveku. Kažu mnogi. To je apsolutno tačno. Ja lično mislim, obzirom na bolest, na starost, na istoriju bolesti, da mi nije bilo ovog posla da bi ja brzo završio. Ovo jednostavno produži život. Dan je uvek kratak. Kratak bi bio i kad bi bio 48 sati. I dan, nedelja i godina prođe ovako. Od 20 ari voćnjaka posle 10 godina doći na 4,5 hektara. To jeste za poštovanje. Voćnjaci Jovana Đošića perfektno izgledaju. U sjajnoj su formi. Ništa se ovde ne prepušta slučaju. Sve agrotehničke mere se primenjuju striktno na vreme. Do roda ima još dosta da se uradi, iako je sve ono što je trebalo da se uradi, urađeno je. Sad predstoji đubrenje, još jedno prskanje. Čekam da 75% lišća opadne, pa onda ide poslednje prskanje u ovoj godini. Onda se čeka đubrenje u januaru, pa u martu i tako dalje. Pa posle prskanja redovno. Da li ćete verovati ili ne, ne znam, pa čak i gledoci, tih 4 hektara ja sam obrađujem. Sem kad bude rezidba i sakupljanje grana i berba višanja. Tad plaćam. Sve ovo ostalo obrađujem sam. Kupovao sam postepeno mehanizaciju. Kako su rasli zasadi pod višnjom, tako sam kompletirao pomalo i mehanizaciju. I sad ima još mnogo toga što treba da se kupi, ali vidjet ćemo. Ipak Jovan tokom sezone angažuje veliki broj radnika na svom imanju. Samo za rezidbu angažujem 5 do 10 čoveka koji režu po nedelju dana više. A za berbu, koja traje 7 do 10 dana, bude od 50 do 70 radnika dnevno. Jer treba ubrati između 80 i 90 tona višanja. Nije to mali posao. Da li ste zadovoljni rodom?
Pa zavise od godine do godine. Količinom da, reklo bi se. Rodom posljednjih godina nisam. Nešto je bilo izmrznuća. Inače, ranijih godina je bio rod jako dobar, ali je cena bila niska. E sad, tu je poseban problem. Kad dobro rodi, onda su cene katastrofalno niske. Kad loše rode, onda su cene visoke. Tako da nikad dva dobra zajedno. Uvek ga je vukla poljoprivreda. Više od 40 godina pretplatnik je stručnih poljoprivrednih časopisa, tako da je mnogo toga znao pre nego što se ozbiljno upustio u voćarstvo. U svim voćnjacima uveden je sistem za navodnjavanje kap po kap. Bez vode nema ništa. Voda je veliki spas. Sve moje njive su u sistemu za navodnjavanje. Ova, pogotovo, ovde je sproveden sistem kap po kap i u toku godine po potrebi se dozira određena količina vode i to daje stvarno fantastične rezultate. Pored višanja, gospodin Đošić ima plantažu koja je plantaža za primer. Reč je o kruškama, je li tako? Da. Evo, na ovom potezu od nekih 40 ari uzgaja se oko 550 krušaka i to su uglavnom dve sorte Viljamova i Abata Fetel. Naravno, ima tu još i nekih oprašivača koji poboljšavaju da svake godine biljka se dobro opraši i ponese dobar rod. Posebno je zanimljiva ta prva sorta krušaka Abata Fetel i njen oblik i veličina. Imali ste jednu ove godine grandioznih dimenzija. Pa jeste, ove godine je bila kruška za rekord. Težina jedne kruške je bila 600 grama, a veličina 21,5 cm. Sad onda možda pojmite. Jedna biljka rodi po otprilike 10 do 15 u drugoj godini rađenja. 3 godine je ukupno star kruška. Znači, 3 godine? Ovo je samo 3 godine. I dobro, šta radimo sa plodovima? Prodajemo kao konzumno voće ili prerađujemo? Pa ko se kako snađe. Vi konkretno? Ja sam nešto ponudio pčelici, nešto sam tamo preko ovih koji snabdevaju prodao, a ostalo ove godine mora da se proba Viljamova rakija. Puni su burići, možete to da snimite, i rakija se peče već. Da je vama teško sve ovo, gospodine Đošiću? A kako bi dan prošao? Voćnjaci Jovana Đošića još po mnogo čemu su interesantni. Naime, pored kruške, starih srpskih i onih sorti sa Dalekog istoka, tu je i breskva, ukupno 30 sorti. Jabuka je takođe njegova ljubav. On uzgaja 65 sorti jabuka i tačno zna gde se koja nalazi, kada je cvetala, koliko je rodila, kako se tokom sezone održava. Jovan o svakom stablu ima preciznu evidenciju, istoriju života. Jovan veruje da je u voćarstvu i prirodi ključ dobrog i zdravog života, ali takođe kaže da je poljoprivreda zapravo voćarstvo, biznis od kojeg itekako dobro može da se živi. Naravno, uz stručne savete, agronomiju, subvencije, pomoć i podsticaj, takođe jedan od glavnih preduslova za uspeh je strpljenje. Dakle, bila ovo priča o Jovanu Đošiću, bit će još, aj kažemo u našem kafiću, još zanimljivih slika i neke ljude koje ste zaboravili, vidjet ćete ih na potpuno drugačijem mestu. Sve smo to snimili, ne trebamo da idemo, znači sve je to tu. U našem kafiću spremili smo i nastavak one reportaže, u stvari one priče o putovanju vozom, zaokružili smo pričom o Romeu mašinovođi. Vidjet ćemo to nešto kasnije. Budite sa nama. Ima još mnogo što vam pokažemo do 9 sati. Oli, krenulo ovo i sa sajtom, kako mi se čini dobro, prenosimo sve informacije, gledam, iz dana u dan sve više napredujem. Rekao Kusturicu u onom filmu, sećaš li se Dolly Bell? Tako se i meni čini, da.
ovaj novi niški sajt, Niške vesti, napreduju iz dana u dan. Čak smo došli u jednu situaciju, ovi ne smiju da prođe, Oliver Nedeljković. Oliver Nedeljković. Zanimljivo, razmišljam, juče mi bio Borko Nedeljković, danas Oliver Paunović i kajem spoji imeno Oliver Nedeljković, ne sme da prođe. Tesna koža. Tesna koža, tako je, to je bilo stvarno istorija. Pratim, gledaš da u sve one ozbiljne vesti i aktuelnosti daš onim životnim pričama neku dušu tom sajtu, tako da imamo mogućnost i da na jedan plastičan način pročitamo nešto novo, a i ponovo onom idejom kao sa Facebooka i pričom o Starom Nišu, bez pardona, svakog po imenu i prezimenu ko je dao nešto, promovišeš na svom sajtu, što je kvalitet više i što govori o... Mi smo ubacili rubriku Gradske face i u toj rubrici imamo sve ono što rade naše Nišlije, kao kod tebe u kafiću ovde Kafe Promaja, tako mi imamo tu neku našu rubriku Gradske face gde želimo da ispričamo i napišemo nešto na portalu niškevesti.rs o tome šta su i ko su naše Nišlije. Portal Niške vesti je krenuo početkom oktobra meseca. Eto, za veoma kratko vreme mi smo došli među 1000 portala u Srbiji, što je veoma dobro. Znači, od 280.000 portala koje postoje u Srbiji, mi smo se pozicionirali na neko 1000. mesto i sa tendencijom da još idemo na niže dole, znači po čitanosti. U proseku nas poseti preko 20.000 ljudi, što je veoma dobro. Dosta tu pomaže Facebook. Ej, ti si majstor, iskreno rečeno, Oli majstor za taj virtualni svet. Gledam stalno šerovanja, reklam, učim se i ja. I Dragan Zika Promaje, otkucate nepretraživaču, pojavi se Dragan Žika Stojanović, jedan lajk, neka fotografija. Podelit ćemo, Zoran nam poslao sjajne slike fotoreportera i sjajan tekst. Obojao sam to nekom muzikom i pričom. Bojim se da možda ta moja priča i taj način na koji smo napravili neće biti prikladan za današnje, mada i ne mora sve bukvalno da se shvata što je ona priča i nastavak od malo pre dan žalosti i onda se bukvalno shvatimo. Pa ovo je život. Ovo je život što gledamo i nema tu nekog narodnog veselja i neke pesme i likovanja. Ovo je, i zato otvaramo telefone. 4150703, želimo i vas da čujemo, a sada kažemo 20.000, da idemo i dalje, više od 20. Tako, s tendencijom rasta, imamo jednu dobru ekipu novinara na čelu sa našom koleginicom Violetom Miličić, koja je odgovorni urednik portala Niške vesti. Veoma dobra priča, dosta novih ideja, rubrika koja se takođe zove slično tvojoj rubrici, ali na kafici sa gostima koji dolaze u naš grad, znači tipa Mirjana Bojić-Musilović, onda Branislav Lečić. Znači, tu koristimo priliku da svako ko dođe u naš grad nešto da uradi i mi napravimo intervju sa njim i to je rubrika koja se zove Na kafici sa. Znaš što mene oduševilo? Juče, gospođa koleginica Danijela Ivanković, bio je jedan predstavnik, ne mogu mu se setiti, mislim, privrednik iz Rijeke, iz Hrvatske. I onda, ajno, kafica, sve to i počnemo da pričamo. Kako i oni prate od tuda šta se dešava kod nas i naravno da znaju priču i o Radničkom i o Nišu, takođe mi pitali za one mototrke Grobnik, pitali i za Kantridu i za brodogradilište 3. maj i ono što je mene posebno oduševilo u toj priči, ta dobra volja da tu energiju i sa istoka i sa zapada širimo, da razmenjujemo informacije, vesti, da se sećamo nekih stvari i raduje me to da se nismo zaboravili. I bitno je mišljenje ljudi koji dolaze u naš grad i ona energija koju ponesu odavde. Sve je to promocija Niša. I to što radim i ta kafica sa gostima i ta... Pitaću te kao i sve moje goste, ali voliš da se voziš vozovima? Pa volim, ali nisam se dugo vozio. Želimo da vratimo, barem na nekim egzotičnim linijama, sa vozovima romantike, tako zovemo ove, postoji zvanična voza romantike, ali sa ovim vozovima ruskim koji su zaista još uvek, što možda i nije uobičajeno za nas, u odličnom stanju posle 2 godine. Završavamo jedno putovanje od Niša do Dimitrovgrada pričom o Romeu. Romeo, znaš, nema kviza u kom nije učestvovao, naš Nišlija, u slagalici bezbroj puta, ono, krene odlično, pa onda nekad zastane, nekad ide dalje, ali je neumoran i tu je u vrhu uvek. Poslednju priču u tom serijalu, a imaćete prilike sve to u paketu da vidite, noća sam to završio, prilike 55 minuta traje ceo film, ovo je poslednji peti deo posvećen Nebojši Ristiću Romeu. Predlažem da vidimo zajedno, onda ćemo još neke stvari komentarišemo. Onome što sam pričao.
Nebojša vozi vozove punih 15 godina. Izvolite. Posjeduje licence za gotovo sve lokomotive. Nema pruge u Srbiji kojom nije prošao, ali Nebojša takođe voli i da se vozi vozom. Pasioniran je ljubitelj vozova. Ima tu draž da se vidi mnogo toga, prolazi se kroz različita mesta, različite krajeve. Možete da zamislite recimo kroz Austriju pruga Tauernbahn, pa onda dolinom Rajne između Bona i Frankfurta na Majni. To je isto kao ovde kad prođemo kroz Sićevačku klisuru ili Grdeličku klisuru. Jedno neopisivo zadovoljstvo i lepota. S tim što opustite se, isključite vreme, tajming i uživate. Samo gledate pejzaž. A ljubav prema železnici, može se reći, datira od najranijeg detinjstva. Ljubav se rodila iz ranog detinjstva, s obzirom da živim na Paliluli u blizini iste ove pruge koja vodi ka Sofiji i Istanbulu. Kao mali klinac uvek sam hteo da budem, hteo sam da budem ili pilot ili mašinovođa. Onda voz prođe tu, svirne, mašu na mašinovođe, mi mašemo, roditelji me vode, idemo u grad. Mali sam bio. Jedan moj zet je bio mašinovođa, sada je u penziji, Najdan Kostić. I on tako prođe, čao, Nešo, ja kažem samo ću budem mašinovođa i ništa drugo. Otac kaže, ma gde ćeš sine u Beograd tamo da ideš u školu, kako, šta? Ja kažem samo to ili ništa više, pošto pilotsku školu nisam upisao, malo mi je matematika loše išla. Završio je naravno železničku školu, položio ispit za mašinovođu, počeo da radi sa 19 godina, nastavio da završava visoke škole, da vozi vozove u Srbiji, ali i da putuje Evropom najmodernijim vozovima. Koliko si Nebojša puta obišao Evropu? Gde si sve bio? Kojim železnicama si putovao? Putovao sam, skoro pola Evrope, obišao sam Francusku, Nemačku, Španiju, Austriju, Slovačku, Češku, Mađarsku, Hrvatsku, Sloveniju, Bugarsku, Grčku i Makedoniju. Koja je najveća brzina kojom si se vozio? 320 km u mom omiljenom vozu TGV-u u Francuskoj. Znači, jedno neopisivo, ne znam kako da, prosto zauživati. I njihov džingl francuskih železnica me oduševljava, a i njihovi vozovi. TGV vozovi, to je jedna posebna priča. Ovi vozovi mogu da dostignu brzinu, verovali ili ne, od čak 600 km na sat. Samo da se ne varamo, i kod njih u Nemačkoj i Francuskoj postoje kašnjenja, nije tačno da ne kasne, da samo vozovi kasne kod nas i to hoću da demantujem, jer se dešava i tamo da, evo sad kad sam bio u Nemačkoj, kasnio je voz 60 minuta usled nekih tehničkih smetnji. Ipak da se vratimo na priču Nebojše Ristića. Na železnici se radi dan i noć, ne postoje smene. Vrlo često po nekoliko dana je na poslu i onda jednostavno čovek treba da predahne, da se malo opusti i relaksira. Nebojša voli pozorište, voli da čita, voli džez i džez festivale. Čovek mora da pronađe neki svoj ispusni ventil. Ja to pronalazim u muzici, volim da plešem, volim da odlazim u naše Niško pozorište, da se družim sa našim glumcima. I upravo ljubav prema muzici, džezu, džez festivalima bili su razlog zašto je Nebojša Ristić odlučio da poseti San Sebastian. To je grad koji je na njega do sada ostavio najjači utisak. Do San Sebastiana sam putovao 37 sati. Sve ukupno sa presedanjima, znači Beograd-Minhen, Minhen-Pariz, Pariz-San Sebastian. Sve vozom? Sve vozom. San Sebastian je grad u Španiji, na obalama Baskijskog zaliva, ispod obronaka planine Pirineji. Jedan prelep gradić u kom postoji takođe jazz festival, postoji festival horror filma. Kvizovi su ipak ono po čemu Nišlije dobro poznaju Nebojšu Ristića. Gotovo da nema kviza u poslednjih 15 godina u kojem se nije pojavio i naravno ostavio utisak.
Znači, 2005. je sasvim slučajno krenulo, ja sam vidio neku prijavu za jedan kviz koji se zove Pravo lice i prijavio sam se, nisam očekivao neki uspeh, međutim ja sam došao do polufinala u tom kvizu. Onda je to krenulo sasvim krene jednom, pa se prijavim za slagalicu, pa onda idemo na drugi, treći, đak petak i tako. Tu smo uglavnom većina ljudi koji se znaju i učesnici su kvizova. Jedno lepo iskustvo pre svega, gde čovjek može dosta toga da nauči, da vidi i da proveri svoje znanje, naravno. I to znači da Nebojša uvek uči. Čovjek se uči dok je živ, tako i ja. Ja volim da čitam beletristiku, volim da čitam putopise, posebno me interesuje geografija, interesuje me avijacija, ali nije na odmet da se pročita nešto i ovako iz informativnih medija, uvek nešto može da se sazna. Svoje doživlje iz belog sveta Nebojša daruje posetiocima bloga na internetu. Nebojša, pored železnice, voli i avijaciju, obilazi sajmove železnica, ali takođe i aeromitinge. Međutim, tu nije kraj njegovim interesovanjima. Bavim se statiranjem u filmovima, eto. To da. Pošto sam se bavio kao klinac u srednjoj školi dramskom sekcijom, bio sam u dramskoj sekciji, to mi je ostalo nekako, eto, tu mogu da nađem svoju slobodu, da uživam i posebno, eto, da kažem, obožavam i naše filmske susrete u Nišu i naš Nišvil Jazz Festival. To je nešto što uživam kad dođe avgust i tad namerno ne idem tada na odmor, nego planiram ispred ili posle toga da idem na odmor da bih mogao da to ispoštujem i da pogledam. Nebojša Ristić voli vozova, ali još mnoge stvari. Nebojša Ristić ima nadimak Romeo, po tome ga svi znaju. A zašto ga zovu Romeo? O tome će njegov kolega i naš kolega Žarko Ristić zna tajnu nadimaka na železnici. Evo, upravo smo pričali sa Nebojšom Ristićem, koga zovu Romeo. Romeo je samo jedan od nadimaka koje čovjek može da čuje na železnici, a kad se malo začeprka po tim nadimcima, vidi se da su u stvari železničari jako dobri ljudi. Tu ima raznoraznih nadimaka, tu su Bambi, Bele cipelke, Žtem, raznoraznih tu nadimaka ima, Salama, ali nijedan nije pežorativan, Pljeskavica, nijedan nije pežorativan. Sve su to neki nadimci koji u stvari kad se protalaška malo se vidi da su najdobronamerniji, da su u stvari neko obeležje ličnosti tog čoveka među svojim kolegama. Sa strane suditi o tome vrlo je nezahvalno. Znači, unak priče ima zaista ovako simpatičan nadimak. Romeo je jedan vrlo romantičan momak, tako kažu njegove kolege i eto, meni je on bio motiv baš zato što se bavi tim kvizovima i što ima taj neki specifičan nadimak da se bavi malo i njime, a da se bavim i nadimcima na železnici. I ulazimo u Niš. I sa ovog mesta Niš i njegova okolina izgledaju potpuno drugačije. Pričamo svakako i o eventualnom izmeštanju pruge. Najlakše je nešto izmestiti. Dajte da to što imamo iskoristimo, da koristi svima nama. U nekom drugom, bezbednijem, drugačijem formatu da bude, ali da to što imamo. Sećamo se priče sa tramvajima koje smo izbacili pa sad svi hoćemo nazad. Ova pruga bi verovatno bila već elektrificirana da imamo dogovor u gradu da li tu treba prugu elektrificirati ili ne, da li je treba graditi okolo ili ne. 10 godina skoro traje priča oko ove pruge. To je jedini deo koridora 10 koji nije elektrificiran. I 10 godina već traje priča gde će da ide ta pruga oko Sićevačke klisure, da li treba ovuda da prolaze vozovi prema istoku ili nekim alternativnim pravcem, koliko će to da košta, šta će da bude i dok dolaze jedni, drugi, neke banke su zainteresovani, jer ovo je objektivno potreba, ali nažalost gubimo se. I gotovo da nismo osetili ovaj put. Toliko putnika i svaki putnik jeste jedinstvena ljudska priča. Toliko radnika na železnici i svako od njih je na svoj način poseban. 7 sati putovanja u oba pravca sa onom pauzom u Dimitrovgradu jesu doživljaj koje ćemo svakako dugo pamtiti.
Jeste doživlje koje ćemo svakako dugo pamtiti, zaokružili smo ovu priču. Sledećeg petka ide ova priča u celini, dakle film od 55 minuta. Dobro jutro! U programu ste. Alo? Halo, dobro jutro, predstavite se. Dobro jutro, gospodine Žiko Stojanoviću. Drago mi je da nas gledate, da ste se javili. Vita Stamenković ovde. O, poštovanje, gospodine Stamenkoviću, sa kim pijete kafu ovog jutra? Evo, trenutno sam sam. Ja sa Oliverom, pratite našu priču od početka. Čestitam Oliveru. Vas pozdravljam, pošto se nismo dugo čuli. Šta je ono o čemu se poslednjih dana najviše priča? Da vas pitamo, barem u vašem društvu. U našem društvu? Pa u našem društvu, evo, mi spremamo slavu za prek sutra. Sveta Trijarha. Ne, nego Sretenje. Sretenje, gospodine. 15. Slava društva za negovanje tradicija. Sjajno, boga mi, i Sretenje. A šta ćemo dan pre Sretenja da radimo? Danas hoću nešto da komentarišem, gospodin Žiko. Prvo da kažem da danas izražavamo saučešće porodicama poginulih naših radnika u Rusiji. Da, to smo već učinili u 2 navrata i tuga jeste velika kada čovek ode, zapusti hleb za život i ne vrati se, zaista velika tuga i nesreća. A gledajući malo pređašnji prilog mog kolege Đošića, kako može i u ovoj zemlji da se divno radi i da se proizvodi. Samo pusta reka Jablanica ili cela Južna Morava do Dunava gore. Neprocenjivo bogatstvo. Bojim se, gospodine Stamenkoviću, da mi nismo svesni koliko je ta zemlja blagorodna i koji potencijal imamo i da te naše, sad potrebno tu reći, resurse ne trošimo pravilno. Pa Žiko, moramo malo da edukujemo naše ljude i malo da prozivamo našu... Tu smo prijatelji da upravo to radimo. Puno nam znači vaša podrška. Imam jedno pitanje za vas, za kraj. Niste mi odgovorili. Dakle, slavimo Sretenje Gospodnje, a pre Sretenja šta radimo? Pre Sretenja imamo Sveti Trifun. To je pravi odgovor. Svaka čast. Hvala puno. Sve najbolje. Upravo čovjek, imamo jedan opasan problem, a problem je da naša deca, znači budućnost, mladi, neće znati o prošlosti ništa. Znači, jednostavno to se briše polako. Roditelji uče svoju decu da kako rastu idu za inostranstvo, da traže tamo... To je strašna stvar šta se dešava. Svoje neko ja. Nažalost, ovde je stvarno jedan veliki... Naježio sam se pre neki dan, ajde kažem, od statusa koja je objavio jedan naš Nišlija iz belog sveta, kaže: ježim se i muka mi je kada pomislim na Niš. Ja sam ostao bez reči. Ja mogu ono suprotno da kažem, uvek sa radošću, ali zaista, sad možemo da se foliramo, naravno da postoji uređen sistem na zapadu gde ljudi ide, bez obzira šta mislili u njihovoj spoljnoj politici, postoji uređen sistem, ali hajmo i mi ovde koji ostamo da se borimo za prave vrednosti, za prave ljude na pravim mestima i da promovišemo u najboljem svetu. Taj proces teško da mi možda da zaustavimo, ali hajmo da vaskrsnemo neku skrivenu energiju, nešto da pokrenemo ovaj grad. Ja mislim da možemo, ali... Bilo šta da pokreneš, eto, da otvoriš novu firmu, imaš problem zbog toga što ima 1.000.000 papira da bi se otvorila nova firma. Nakon toga dođu ljudi, inspekcije razni, praviti razne probleme. Ljudi izgube volju, prosto izgube volju da bilo šta rade. Pogodio si suštinu stvari. Jutros polazim ja kolima i srećem u komšiju, upada i ovde. I jedna od stvari kako se živi, kaže, ne znam gde mi je glava, šta je bilo? I onda počeo mi govori, 300.000 zemljište, PDV, kaže, u redu, mora se porez plati. I počeo mi čovjek nabraja, grejanje i ostalo. Rekao, stop, odakle ti para? Ako ti se tu imaš da plaćaš, ti si bogat čovjek. Pa kaže, platit ću, ali što mi ne ostaje. Kaže, samo jedno, barem je on prokomentarisao, država misli da smo mi jedan džak iz kog može non stop da se uzimaju pare i ništa. Bojim se da to nije dobar signal i taj način. Dopala mi se konstatacija kad smo gledali ovaj deo filma, konstatacija kaže, ovde je najupečatljiviji ovi pešaci. Još jedno molimo sve pešake, ajde Oli, kaži. Eto, videli smo, gospođa jedna je pretrčala baš kad je voz nalazio. Na 23 metra ispred lokomotive. Znači, to je stvarno opasno prvo i igra se životom jednostavno.
Život je samo jedan. Kažu, đavo nikad ne drema. Dovoljno se saplete na onu šinu, to je 20-30 metara, nema vremena da se stigne. Mislim, neverovatno je koliko je u Totalno tom... neozbiljno, znači, totalno neozbiljno. Ali ovo je jedna fenomenalna priča, ja se tebi divim kad napraviš tako neku priču i kad uradiš neke stvari i podstakne me da razmišljam na neke druge stvari. Ajmo da te podstakne i sledeća slika, ovo nije ušlo u film, ali ajmo da vidimo. Dakle, deo puta i jedna sjajna... Evo, brati pažnju, ali, na monitoru. Da. E sad ulazimo, to je on deo trijangle, ovde je Dimitrije Tucović, prelazimo, brati pažnju na ove lokomotive sa desne strane. Eto istorija sa desne strane. 1, 2, 3, 3 lokomotive. Šta je moglo da se odnese, šta su mogli sakupljači sekundarnih sirovina da odnesu, već su odneli, ovo ne može da se nosi, pogledaj, tu su parne lokomotive. To je sniman film Pljačka trećeg rajha, jedan deo, ono kad je bežao. Kako vidiš te lokomotive u nekoj budućnosti, uz dobru volju? Pa znaš kako, Niš je mašinski grad. Grad koji stvarno je pravio mnogo toga i dan danas pravi, ali to, eto, kako pravi. Vidimo da naša mi lokomotiva ide u neki stečaj ili već ne znam šta, kroz vesti čitam. Žalosno je ne ostaviti tu neku istoriju. Taj neki narodni muzej, lokomotiva ili nešto da se napravi u našem gradu, da se napravi neka priča i da to ostane da mlađi naraštaj, mnoga deca se nikada nisu vozila vozom. Znači, da vide kako izgleda parnjača. Nemaju pojma kako to izgleda. Znači, danas autobus, kola i to je to, kraj priče. Evo ona, baba Milka, kako je zovu. Da. Evo jedna inicijativa Gradske opštine Medijana i Ćirkovića. Peron Ljubavi. Evo, napravili, to stoji, to je zaista sjajno, a propadalo i trunulo u Čairu. Evo imamo ove parne lokomotive koje stvarno propadaju. Ali stvarno jedna istorija, jedna stvarno istorija. Ovo je Bogu plakati da gledaš ovako. Žalostno je da to. Žalostno je što nismo sačuvali neki tramvaj negde da bude isto istorija Niša. Ima mnogo toga šta smo trebali da sačuvali. Znaš šta će na kraju da se desi s ovim lokomotivama? Otići za Beograd. Kako je, ne znam na koji način, i udenući ih u neki muzej i sve to, umesto da ispred mašinske industrije na 4-5 punkta, pa imamo, kružni tokovi moraju da budu pregledni. To mi je palo na pamet, ali ne ide. Ali imamo sigurno lokacije gde možemo kao nekadašnji mašinski gigant postavimo s velikim, imamo i lokomotivu i vagonku. I to je još jedna priča da pozovemo turiste da posete, na primjer, neki muzej lokomotivu. Zamisli kafić. Piješ kafu u kabini te lokomotive. To je bilo ono deo onog starog tramvaja. Sećaš pokojni Šveja što je držao još. Sjajno. Ajmo da vidimo, nemamo vremena za sledeću priču, imamo vremena eventualno za još jedno uključenje i odlučili smo da jedan videozapis koji ste nam poslali, kažem, danas smo i sadržaj prilagodili danu koji jeste, i 12. februara i danu žalosti, i ovo može da prođe. Goran nam je poslao snimak sa Seličevice, ovo ne treba pokušavati, i priča govori da jedna naizgled bezazlena situacija može da napravi veliki problem. Evo, prolazi vozilo ovu baru i obratite pažnju, samo je malo skliznuo točak, naletao je na panj i gde smo, okrenuli smo se. Eto, to je taj snimak. Dakle, život je čudo i ono što se kaže hvala Bogu, niko nije povređen u ovoj priči. Zahvaljujemo se Goranu na ovom snimku. Ponovo išao bez tona i bez muzike, ali jeste zaista život pun iznenađenja. Prođeš baru, misliš, napravio si veliki uspeh, a onda samo sklizne točak i to. Bićemo zahvalni i rado ćemo podeliti sa Nišlijama sve snimke i fotografije koje ste nam poslali već sutra, Bože zdravlje, a Oli, ostaje da ti se zahvalim na gostovanju. Kakve planove imaš? Znači, pravimo film o Starom Nišu, šta još radimo? Unapređujemo Naravno, unapređujemo sajt Niške vesti i ove godine pravimo film o lutajućim srcima, eto, čisto da ostane to, da se ne zaboravi, dokumentarac je u pitanju. Ja se nadam da ove godine taj film krene da se radi, a sledeći da se zvanično prikaže. A sajam automobila će ga biti? Ove godine, oktobra meseca. Oktobra, dobro je, znači kontinuitet se drži, hvala Bogu. Dobro, Moj Sit i Moj Niš, 2 filma smo ujutro podelili. Inače, samo da kažem da film možete kupiti u sedištu turističke organizacije grada Niša, a da razjasnimo, stiglo jedno pitanje, jedna kritika na račun ne sajta vašeg, već, aj kažemo, konkurentskog sajta. Ja ne pravimo razliku, povodno nekog teksta, nije bitno da ne ulazimo, budući da je to naš kolega. Ništa. Ajde, napravimo razliku. Postoje 2 sajta Niške vesti
Niškivesti.rs je vlasništvo City Marketing centra. Znači, RS, to je prava adresa koju promovišemo sada. Niškivesti.rs. Tako, to je adresa koju mi vodimo i uređujemo i tako ja pozivam čitaoce našeg portala da uživaju na našem portalu čitajući najnovije vesti iz grada. I molimo na kafici sa gostima, malo nekih zanimljivosti, ne budu samo crne vesti. Ne, imamo raznovrsne vesti, obuhvatili smo sve teme, ne cenzurišemo i naravno nismo objektivni. Tačno je 10. Dragana Petrović i Dragan Đurić dobili su ove filmove. Ja svoj film dobijam u kafiću kod tebe, u parku Svetog Save, ali dogovoreno na kafici sa Olijem. Može. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vam i prijatelji što ste pojavili vreme sa nama. Sutra nove priče, novi događaji. Vi, naravno, u centru pažnje, mnogo više nego danas. Znate već zbog čega. Želim vam prijatan dan i preporučujem da ukoliko imate mogućnosti i dobre volje, iskoristite lep dan, odete do Bubnja ili do logora 12. februar i odamo poštu ljudima koji su napravili te 42. godine zaista veliku stvar. Prijatan dan.